У нашої явності кау бомба я од'єкнула вецьте, та й Српська православна церква признала аутокефалност Македонське православне церкви. Дали смо или нисмо направили добар потез? Дали смо им поклонили наше светиње или не? И ко је на крају шта добио, а шта изгубио? Погледајте у наставку видео. После Првог светског рата Српска православна црква добила је јурисдикцију на целокупној територији Краљевине Срба, Хрвата и Словенаца. Први проблеми Српске православне цркве у Македонији настају 1941. Када у црквама престаје да се служи литургија на српском језику. После Другог светског рата комунистичке власти по сваку цену желе да направе македонску нацију, добијају републику, Срби морају да се изјашњавају као македонци, ako su želili da rade u državnim firmama. Menjana su prezimena i jedino što je falilo da zaokruži celu priču je posebna crkva. Pod pritiskom komunističkih vlasti, Srpska pravoslavna crkva je 1959. godine dala autonomiju Ohridskoj arhijepiskopiji. 1967. godine Ohridska arhijepiskopija je želela da se potpuno odvoji od Srpske pravoslavne crkve, i sami proglašavaju autokefalnost, što Srpska pravoslavna crkva naravno nije prihvatila, i od tada traje raskol. U 80. i 90. godina prošlog veka bili su pokušaji da se dođe do nekog dogovora, ali sve do danas bezuspešno. 2018. godine Carigradski patrijarh obratio se Ruskom patrijarhu, gde je tražio da Ruska pravoslavna crkva reši pitanje Ukrajinske pravoslavne crkve, jer Ukrajinska crkva je tada također bila raskolnička. Pošto Rusi ništa nisu preduzeli po tom pitanju, Carigradska patrijaršija na badnji dan 2019. godine priznaje autokefalnost Ukrajinske pravoslavne crkve. Nažalost, vidimo šta se danas dešava u Ukrajini. U maju mesecu ove godine Carigradski patrijarh obratio se Srpskom patrijarhu, gde je tražio gotovo istu stvar kao i od Rusa, da Srpska pravoslavna crkva reši pitanje Makedonske pravoslavne crkve, ili će to uraditi Carigradska patrijaršija. Znajući šta se dogodilo u Ukrajini, naša crkva je morala brzo da reaguje i da proba da spasi što se spasiti može. Na kraju je Srpska pravoslavna crkva priznala autokefalnost Makedonske pravoslavne crkve, ali su im crkve i manastiri koje su gradili srpski vladari dati samo na korišćenje. Oni su i dalje ostali u vlasništvu Srpske pravoslavne crkve. Moje lično mišljenje je da je naša crkva napravila dobar potez. Tačno je da smo mnogo izgubili, ali smo dosta toga i dobili. A mogli smo izgubiti sve, a da ne dobijemo ništa. Da je Carigradska patrijaršija Makedonskoj pravoslavnoj crkvi priznala autokefalnost, ostali bi bez ičeg. I ko zna kako bi se sve završilo. Možda čak i oružanim sukobom kao u Ukrajini. Što nam nikako ne treba. Ovako su naši manastiri ostali naši i u svakom od njih sveštena lica Srpske pravoslavne crkve mogu da vrše liturgiju na srpskom jeziku, što nije moglo još od 1941. godine. Srpska pravoslavna crkva je ponovo dobila staru jurisdikciju, a mi smo dobili malo bolje odnose sa našom braćom iz Makedonije. Pa bi bilo lepo sa njihove strane da nam se revanširaju za naš dar tako što će povući priznanje takozvanog Kosova. Mnogi su na društvenim mrežama napadali ovu odluku, uglavnom zbog neobaveštenosti, ali i zbog drugih razloga. Da bar polovina tih što napadaju odlaze praznikom u crkvu na službu.